Listo, no está. Ero, aj ovaj, pa ćemo, Nemanja, aj pozovi me za minut. Nemoj ti, nemoj isključivati, čekaj, nemoj, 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 pričaj mi, ovaj, idi. 5-0-4. Pričaj mi, ajdi, Nemanja. 5-0-4-0. Dobro. To je to. Jesi online? Izlazi iz grupe. Prihvataj. Ne mogu ja, jebik. Ništa, onda moramo isključiti. Ništa, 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 čekaj sad, nemoj, neka, dovoljna je dvojica, aj, idući game. Stani, stani, stani. Evo, konačno smo napravili sobu. Evo, krećemo. Znači, večeras su ekipice u dvoboju. Tu su s nama Red Zmaja i Ravnogorci. Nemanja. Aj, molim te, pozovem je ponovo na WhatsApp, brate. Ne može ovako da se, ajde. Evo, ekipice su već počele da se, prepucavaju, vidimo, tu su Red Zmaja. Vidimo Ravnogorce. Da. Ero, jesi tu, Ero? Evo ekipice, već su počele, evo imamo mali problema oko streamanja i oko komentatora, ali evo, sada ću, ja sam ostao sam, da vidimo šta će da bude, Evo, tu je Bacija, Bacija, Dax, Nikola, Ludak. Ludak prima udarce, Ludak.
Vidimo, vidimo, bace tu. Uvi nokalj jedan igrač od onog oraca. Bace noka, noka bace, dovršava Vasja. Evo vidimo Cigar, bravo za ravnogorce, idemo, tu je bila glava. Evo da vidimo da ćemo se povježemo. Nemanja? Da, čujemo se, brate. Čekaj da vidimo šta će da bude, ne znam da me ne izbaci iz streama, brate, izbacilo mi streama. Nismo trebali ovo da radimo. Nije za život. Ne, možda ostaneš sad. Da ako me vrati, jebika. Izvinjavamo se ljudi, nismo uspjeli da ako nas rekonektuje. Da. Ništa. Evo vidimo, vratimo. Super, ljudi, evo nastavljamo stream. Nadamo se da nećemo više imati problema. Vidimo tu red zmaja, daje neke udarce ravnogorcima. Rešavaju tu ravnogorci. Pravi ludak. Double kill. Ostao je Inde sam, da vidimo što će tu pokazati. Krins gađa Krins, nije dovoljno. I to rešavaju ravnogorci. Ništa ljudi moji, vidjet ćemo šta će biti sa live-om, da li će to biti sve u redu. Pišite u komentaru je li sve u redu i da naravno ostavite like, sub. Dakle vidimo tu je 1-1 za oba tima, da vidimo šta će biti sada, da vidimo šta će da bude sada. Ravnogorci tu malo pravu neku čeku, da vidimo šta će biti, red zmaja. Ide malo okolo, da vidimo šta radu ravnogorci. Da vidimo koje to primi udarce, Tu je Đorđe, Đole, prišli za njegovi, au. To je bilo od strane Ravnogoraca, loše. Padaju tu trojice igrača. Nikola pravi tu 4 kila. Nikola, raša Nikola. Ne da se nahilati, protivniku. Dobri zidovi, ali... Sada će da bude tu, čeka. Nikola rata tu, prima udarce Nikola. Baca zid Nikola da probaj, vidimo šta će da bude. Građa, upire ovaj čovjek. Au, kak je dao udarce. Šteta za ravnogorce. To su jedni ozbiljni. Igrači, ali eto, vidjet ćemo, tek početak.
tek početak, ljudi moji. Ovo je tek bilo raspucavanje, ima da se igra. Ima da se igra tu još. Koliko da se pucamo. Red znaje se zauzeli zonu tu, da vidimo šta će da bude. Šta će tu da bude. Bacili su tu blavu volove, da vidimo, ima previše tu zidova. Ne znam se. Evo prima Nikola udarce, baca zid. Tu je bio, verovatno da je bio tu Baća, sada da. Evo Baća, daje Baća glavu. Ne uspeva da završi tu igrača. Evo tu je sada bio, sada je tu Nikola. Noko jednog, tu su njega nokali. Oc. Kakva borba ljudi, ovo je stvarno bilo. Ne mogu sve da stignem sam da pratim igrače, ali trudimo. Evo ljudi pišu smanji malo zvuk, verovatno na streamu je loše jer nemam pomoćnika da pratimo malo igrače, da pratimo stream, tako da moram sam Ali bože moj, bit će bolje, ovo je tek ovaj početak. Evo, ravnogorci imaju neku podršku u komentarima, tu su favoriti, vjerovatno. Za sada je nerešeno 2-2. Ajmo ljudi da se vratimo igri. Red zmaja je već upao tu, da vidimo šta će da bude. Gledamo malo ravnogorce. Uveć su počeli, Baća pada. Tu je bio verovatno, ko je bio? Strane, Ludak, tu je Ludak, da vidimo šta će. Pokušao Ludak da se tu nekako da zada udarce, evo postiže neke damage, pravi tu. Nokan, udak. Nokan, udak, aj, šteta za red zmaja. Ostalo je 3-2, da vidimo šta će da bude. Kakve glave da ovaj igrač. Ma bra. Fino raspucavanje. Već su ravnogorci preuzeli vojstvo. Izvinjavamo se malo zbog ovih problema.
Evo ljudi su već počeli da razmenuju udarce. Evo tu Red Zmaja gubi jednog igrača, Tu Bacija dovršava Bacija tu Deksa. Da vidimo, ostalo je još dva igrača. Ostalo je tu još dva igrača od strane protivnika, da vidimo šta će tu ravnogorci pokazati. Vidimo šta će tu. Evo Bacija tu gađa, Bacija tu. Ostao je ludak. I Rapador, već. Odlično, ovaj dečko igra, da vidimo da li će moći sam da završi četvoricu igrača, a ne može, ne uspeva. Dakle, idemo. Moraju se malo Red Zmaja, malo ozbiljnije pozabaviti ovom ekipicom. Moraju stvarno ovaj već ide tu dve runde napred, tako da evo tu Krins pravi 6 kilova, Bača 4. Tuta Muta ima 5 kilova, Đola ima 2. Ajmo ljudi da vidimo šta će da bude tu sad. Dex gađa. Nismo uspjeli ovo da zabilježimo, kakve glave da je ovaj čovjek. Ravnogorci padaju dvojice igrača tu. Da vidimo šta će biti tu. Nikola tu noka dovršava, pravi double kill. Padaju ravnogorci. Dakle, malo su promijenili igru tu Red Zmaja. Da vidimo šta će da pokažu u idućim rundama. Već počeli da se bacaju zidici. Evo Nikola gađa, daje neke glave tu, nedovoljno da noka igrača. Da vidimo tu idu ravnogorci sada skupa, idu, pada Bacija. Dovršava i gubu jednog igrača ravnogorci. Da li odlučuju da se povlače malo ili ne, to je. Dakle, je bila neka klopkica. Evo, Dex pravi double kill. Bravo ljudi, kako igraju ovi momci. Zanimljiva partija, ljudi. Eto, ja sam baš sa mojim igračima, tu smo pričali da napravimo nešto ovako, neki turnir, malo da se družimo, malo da da se igramo, pa smo odlučili da nešto u ovom fazonu roknemo jedan turnir, malo da se družimo, pa eto,
Ako može neka mala podrška, malo da šerujete, malo da dijelite linkove i to da se malo pročema. Onda planiramo neke veće turnire, neke nešto, neka ozbiljnija priča da bude. Već kad smo tu, što da ne. Ajmo da se vratimo igračima. Evo sada tu je Chris. Nikola noka igrača, dovršava. Bravo za Nikolu. Da vidimo tu, gube ravnogorci dva igrača. Ovo ljudi moji, šta je bilo ovo, šta je bilo ovo? Neverovatno, kako rešavanje od strane red zmaja. Dakle, ravnogorci su se previše opustili. To je malo košta, da vidimo šta će biti tu. Ima tu da se igra još. Pa da vidimo. Tu je bača, Krins, Đole. Evo ludak, tu ima 8 kilova pravi ovaj čovjek. Da vidimo šta će da se dešava, šta će da se desi ovdje sada. Ovo je mapa na Mars. Da vidimo šta će se desiti na Marsu večeras, koja će ekipica dobiti ovu rundu ovdje. Evo Baća prima neke udarce. Red Zmaja je jedno od igrača. Ne, već, au. Evo uletio je tu. Ko je Krins pravi tu double kill, bravo za Krinsa. Evo Dex pada tu. Rapidor je ostao sam. Elimination, šteta. Eto, kao što sam rekao, ima još da se igra. Ne smiju ekipice da se opuštaju, moraju da igraju pametno da bi postigli šta traže. Ovo ljudi, kakav meč večeras. Ajmo, bacite taj like, sup, dijelite malo da idemo malo do neke veće gledanosti, da Eto sada vidimo neku igru malo povučeni od strane ravnogoraca. Tu je red zmaja, vidimo da raša. Nokan jedan igrač. Ravnogorci odlučili na raš. Ograđuju se tu red zmaja. Vidimo da su predigli sve igrače. Dakle, cijele, tu su ekipice u fullu i dalje. Evo, ravnogorci gubu jednog igrača. Ovo ljudi, šta se dešava ovdje? Evo vidimo, ostalo je 3 na 3. Da vidimo šta će da bude ovdje. Evo Nikola.
Bravo ljudi, bravo ljudi. Neverovatna igra. Šteta, šteta što nisam imao još jednog pomoćnika sa mnom da pomažu mi malo u praćenju ekipica, jer ne mogu sve sam da stignem ljudi. Žao mi je, izvinjavamo se rad toga, nadamo se da se više to neće desiti. Idemo, ovo je odlučujuća partija, da vidimo da li će biti odlučiva ili će to preokrenuti. Da vidimo šta će da bude ovdje ljudi moji. Imaju tu ekipice lepi kilova su svi napravili. Dakle, da vidimo. Sada je stvarno napeto ljudi. Vidimo igrači tu su pod nekom tremom. Ne smijem da se odluču, da je ovaj, ou, vidimo tu, ludak pravi kill. Tu je pao Đole je pao gubu jednog igrača, ravnogorci. Završava i tu jednog igrača, Terez Maja. Vidimo kako se dešava još. Ostalo je dva igrača, ravnogoraca. Šteta. Ostao je Baća sam, da vidimo šta će tu raditi Baća. Uspjeli su tu da se prebacu preko Zidovića. Šteta. Dakle, bilo je stvarno je bilo strahovita borba. E, ljudi moji, idemo drugu ekipicu da istrimamo. Pa ćemo se vratiti za neki desetak minuta. Budite tu, vraćamo se mi ubrzo.